šta ti očekuješ od ove škole, čuo si za Manchester United i verujem da si uzbuđen, ali očekuješ da verovatno i mnogo toga naučiš. Pa ja od ove škole očekujem jedno novo iskustvo i ako budem dovoljno dobar, možda i da odem da igram za Manchester United. Očekujem puno treninga i naporan rad sa trenerima iz Manchester United. Dosta si radio u Radničkom, je li tako? Da. A sada s jednim svetskim klubom i trenerima ćeš raditi. Jesi uzbuđen onako? Pa, veoma sam uzbuđen zato što nikad pre nisam išao na takva... Na takve treninge. Očekuješ jedan novi način rada, je tako, a? Da. Ja se bavim 4 godine fudbalom, počeo sam u KMF u Pirotu, a sada treniram za Radnički. Igram levo krilo i treniram za petlicu.